Na startu prvenstva Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički je na gostovanju u Jagodini sa Vlado i Stojmenu ekipu rezultatom 3-2, poluvreme 1-0 za Bele. Radnički je dva puta vodio golovima Stojanovića i Đurovića, domaći tim stizao do izjednačenja, a gol odluk je postigo je Ristov iz penala u 81. minutu. U narednom kolu Radnički dočekuje ekipu Meševa na Zlatibore Sinoć završen turnir u basketu 3x3 koji igran kao Kup Srbije pod okrinjan Košarkaškog saveza Srbije. Posle velike dvodnevne borbe, bilo je odlaganja zbog kiše, u finale su se plasirale ekipe Pirota i Dunava, kao nedavno na finalu MTS Streetball Ligi u Beogradu. Bila je to spektakularna utakmica u kojoj je Dunav praktično u posljednjim sekundama pobedio s 18-17 i tako se revanširao Pirotu za porazu u finalu u četvrtak. Ove dve ekipe biće i najveći favoriti za osvajanje roda 3x3 prvenstva Srbije na završnom turniru koji će se odigrati sredinom septembra. U prvom kolu zone istok odigran je gradski derbi u kome je Tanas Korajica 4-1 savladao jedinstvo. Nomalci su poveli golom Brankovića, a Tanas Korajić je do poluvremena preokrenuo rezultat golovima Pešića i Petrovića. U nastavku su popularne topđije stigle dubedljive pobede sa dva gola Matejića. Minulog vikenda odigrani su četvrtfinalni susreti Kupa grada u futbolu. U sve četiri utakmice pobedile su gostujuće ekipe. Evo rezultata. Budućnost Zvezda 0-2, Dragoš Zadrugar 2-3, Spartak Senjak 1-3 i Sloga Vladimir Durković 0-3. Prvi polufinala biće izvučeni večeras u prostorijama Gradskog futbolskog saveza. Tokom vikenda se igraju polufinalni mečevi, A final je na programu na Veliku Gospinu 28. avgusta.